Evo, pjandure u akciji. Ovo se ženje, molim te. Sa naporom puta došli smo. Da, da, da. E, nemoj da ljuljaš taj sto, da potorimo nešto. Ovo ti je čisto održavanje. Vera, što je toliko pene sad? Pa neću, nego ide tako pene. Kako toliko pene? I posle ja hrčem, ali tako? I ti hrčeš, ljubav. Je li tako? Ti hrčeš. Evo, znači, sa mojim damama... Arena. Sladoled je do jaja, a? Sladoled je najbolja priča. Ne znam šta je bolje, sladoled ili amfiteatar. Da, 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 da. Ideja da se vidi. To i jeste ideja da se vidi da ste bili negdje. Ko ima? Pokaži, pokaži. Šta? Šta tamo? Stanite vas dvoje bre da vas uslikam. Thank you.
Kako nisu? Jeste snimili? Naravno sam snimili. Ej, lepote bre, ušte lepote.